Ćao, ja sam Sučica, dobrodošla na moj kanal. U današnjem videu sam vam pripremila prvi utisak novog Aurinog 3D sunđačeta. Kao što znate, ja imam i ovaj prethodni. Mislim da je velika razlika u njemu. Ja još nisam isprobala, tako da ćemo zajedno sada prvi put da isprobamo. Kao što znate, ovaj njihov prethodni nije bio baš tako dobar. S obzirom na to da je on namenjen prvenstveno za tečni puder, dosta je tvrd, uopšte ne poraste dovoljno, tako da kada je tečni puder u pitanju, vi ga možete naneti, ali je dosta grub i nije prijetan za lice. Naravno, ako ga već imate, iskoristite ga kako biste prosto korektor utapkali ili odličan je za setovanje pudera, možete koristiti i jedan i drugi kraj, za to je okej. Ali u svom slučaju, za tečni puder je katastrofa jer je jako grub i onako tvrd. Ovaj obećava na tu neku, da kažem, taj prvi utisak kada ga dodirnem, dosta je mekši i razlika je u formuli definitivno između starog i novog. I ovo je novi, on je u obliku jajeta. On je sada suv, idem da ga pokvasim pa da ćemo da počnemo. Ok, ja sam ga pokvasila, kao što možete vidjeti, on je dosta narastao, tako da mi se to dopada. Naravno, prvi put, kao i svaki put posle korišćenja, operite ga sapunom. Naravno, on se koristi vlažan i uzmite ovako neki čist peškir i višak, tako što stiskate, ocedite u peškir da ne bude previše mokar. Uzet ću, nije bitno koji, ali evo L'Oreal 24 časa ovaj tečni puder i naneću ga na lice jednom pljosnatom četkicom. Pa bi bilo dobro da prvo nanesete puder na lice prstima ili nekom četkicom, pa tek onda utapkavate u kožu puder. I šta, uzet ću ovu deblju stranu i njom ću krenuti. Mislim, već sad osjećaj sam je odličan. Velika moja površina i mogu da kažem da je dosta nižan. Lepo utapkava proizvod u kožu, da kažem, onako ravnomerno, dopada mi se. Vrlo jednostavan za rad, mislim da nije uopšte pokupio mnogo proizvoda, lepo mi je izjednačio ten, sviđa mi se finiš, tako da što se tiče nanošenja pudera sa ovim novim Aurinim sunđačetom, odličan je, baš mi se dopada, tako da ja ću ga još koristiti, pa ću vam onako u favoritima reći nešto više. Naneću korektor, nije bitno koji, ja ću uzeti ovaj Kikov, na podočnjak je malo. Malo oko nosa na nos. I da vidim kako će to da utapka. Da, dosta je nežan. Što se tiče formule, mnogo je drugačija. I zaista onako lepo utapkava proizvod, da skoro ništa nije ni pokupio, onako ga je samo, znači taj neki mali višak, ali ga je samo onako lepo rasporedio po koži. Zaista mi se dopada i evo probat ću da setujem sa ovim NYX HD, nije ni bitno, da setujem deo ispod očiju, da vidim kakav je za to. Thank you.
Odlično. Odlično. Da sumiramo, znači ja ću sad da završim šminku, ali nebitno, posao koji mi je trebao da odradi ovaj novi sunđerčić Aurin 3D je odradio odlično što se tiče pudera, odlično ga blenda, divan je finiš ostavio, pokupio je taman proizvoda koji je neki višak, što se tiče korektora takođe i setovanja predela ispod očiju, naravno možete setovati s ovom donjom stranom, većom ili ovom sa stranom koja vam je čista ostatak lica, tako da možete ga zaista koristiti za više namena, to mu je plus. Aura svaka čast, u odnosu na onaj prethodni, ovaj je fantastičan, tople preporuke, mislim da je njegova cena oko 400-500 dinara, ja sam ga našla u DM-u kod Beograđanke, tako da požurite ako želite vi vaš da imate, ja sam ovo naravno sama kupila i mogu da kažem da mi se baš dopada, tako da ću još malo da ga isprobam pa ćete u favoritima čuti šta i kako. To je bilo to što se tiče od videa, ja se nadam vam se dopada, a ako vam se dopada lajkujte, šerujte, komentarišite, ako ste vi probali, baš me zanimaju vaši utisci kako se vama dopada, ja sam mogu reći oduševljena, malo reći, i to je to, ljubim vas i volim, pa se vidimo u sledećem videu. Ćao!